Jednog dana devojčica je na stolu ostavila olovku i otišla da spava. Te noći na sto se popeo miš. Ugledao je olovku, dopala mu se i rešio da je odnese u svoju rupicu gde živi. Olovka se uplašila i rekla: "Pusti me, molim te, zašto ti trebam? Ja sam samo jedna obična drvena olovka. Olovke se ne jedu." A miš kaže: "Neću da te pojedem, već želim da te grickam i tako oštrim zube." "Jau!" Olovka se još više uplašila, pa se dosetila i zamolila miša da je pusti da mu nešto lepo nacrta, a zatim može da je odnese svojoj kući. Tako je i bilo. Olovka je nacrtala jedan mali krug, a miš se obradovao, pa reče: "To je sir." "Možda jeste," reče olovka. I onda je olovka u malom krugu nacrtala još dva manja kruga. A miš je rekao: "Pa naravno, to je sigurno sir, a to su rupe u njemu. Želim da ga pojedem." "Možda su to i rupice," reče olovka. I nacrtala još jedan krug. "To je jabuka." Povika miš. "Može da bude," reče olovka. I nacrtala je još nekoliko nepravilnih oblika. "Znam, to su viršle." Povikao je miš od uzbuđenja. Miš je postajao sve nestrpljiviji, a olovka je rekla da sačeka još malo. A kada je olovka počela da crta trougliće na prvom krugu, miš reče: Čekaj, stani, ovo mi liči nemoj više da crtaš. Ali je olovka već nacrtala brkove i spojila sve oblike u jedan. Miš vide da je to mačka, strašno se uplaši i brzo pobeže u rupicu. A olovka je zapevala: "Iš, ti si mali miš, a ja mudra olovčica, bež u rupu miš." I tako je olovka ostala na stolu. Zamislila se i postala tužna. To je primetio rezač za olovke i pitao je: Zašto si tužna? Upravo si oterala miša. Sve sam video. A olovka reče: "Znam, ali pošto sam puno crtala, mina mi je postala tupa. I ako ponovo dođe miš, ja neću moći da crtam." A rezač joj reče: Ja ću da ti pomognem da naoštriš minu. Mogu da budem tvoj najbolji prijatelj." "Naravno da možeš," obradovala se olovka. I tako su zajedno pevali pesmicu: "Iš, ti si mali miš, a ja mudra olovčica, bež u rupu miš. Iš, ti si mali miš, a ja imam rezač, sada bež u rupu miš." Čiča miča i gotova priča.